sad ako ono ljudi leve, naše leve, da ovo uđe u bok, da bi koji tvoje ne stavio. Sad ćemo da vam da ovdje gledati. Baba! Evo sad ću ovdje. Prihali tamo sa zastavicom. Tri. Ja sad ne vidim ništa njega, moramo ovako. Spustiti to dole. Gledamo tuke. Jedan se zapalio. A zgodio je zbog da ga nameste i... Jako. Horda. Na desno. Dobro. Hor kuga. Da! Nije kuga. Šta ću ga popraviti? Sad ga odvedu slepu. Boks. Sportska su sportska. Evo kreći. Evo, daj znak. Evo, daj znak. Ne pada kiša, ali je hladno. Evo, evo, evo. Kuću. Вот почему-то вот хочет. Он его зовет.